Vreme i ljudi. Vreme i ljudi, ponovo sa vama, poštovani gledaoci, u novom izdanju i sa novim gostom. Moj današnji gost je moje veliko zadovoljstvo. On je Ljubinko Lazić, magistar kontrabasa, umetnik, neko ko ovu opštinu reprezentuje na jedan fantastičan način, lično napravio velike korake u muzičkom svetu i meni je čast i zadovoljstvo što je u ovoj emisiji. A za sam početak, Ljubinko, kada te vidimo na sceni, kada završiš nastup, slede aplauzi, ovacije, bisevi. Ali iza svega toga postoji i ona druga strana medalje koju često ne vidimo, a ona predstavlja ne samo talenat, nego čini mi se i rad. Upravo tako. Jako lepo ste primetili sve to. Hvala vam što ste me pozvali uopšte u emisiju ovu. Na sceni to je onih mojih 20 minuta na sceni, ne 5 minuta, kao što nam je govorio pokojni Duško Trifunović, kod mene to traje nekih od 20 minuta do sat i po vremena i slede ovacije, slede pisevi, svi vide da je to neka lakoća, da se to jako lako radi, lako je njemu, kako je lep, kako je talentovan, kako dobar instrumentima, ali niko stvarno ne zna šta stoji iza toga. Koliko odricanja, sa koliko sam ja ljudi morao da se zamerim, da tako kažem, da bi to tako izgledao kao što izgleda. Da sam ono prilično tvrdoglav čovek, jer znam šta hoću i znam kako to treba da zvuči. Insistiram na toj dinamici, na toj artikulaciji, na toj melodici, baš tako kao što sam prezentovao svim slušalcima koji su taj dan došli, bilo na koncert ili na pozorišnu predstavu, na javni čas, na koncert klase itd. itd. Ja sam, u početku je to bilo dok sam bio dete, da kažem. Vikend nije postojao. Za vikend se najviše vežbalo, najviše se radilo. Išao sam uglavnom na časove instrumenta i na časove teorije muzike, harmonije za vikend. Posle škole uglavnom je bilo to vreme da ja svaki dan sam radio 3 do 5 sati sam provodio za instrumentom. Bilo za tamburom ili za kontrabasom. Kasnije i sve je to onako bilo prilično ubrzano, sve je bilo haotično, sve je to bilo onako i mogu da kažem u velikoj krizi. Para je onako bilo taman toliko koliko treba da se prehranim, da imam da platim studentski dom, tada srednjoškolski dom. Inače, ko ne zna, ja sam bio u srednjoškolskom domu Brankovo kolo u Novom Sadu kao privilegovani učenik muzičke škole Isidor Bajić. U domu 93. i 4. 5. godine svi dobro znamo kako smo živjeli. Bilo nas je po četvorica, petorica u sobi, jedan mokri čvor na celom spratu, vežbaonica nikad dovoljno, hrane prilično skromne, a mene su očekivali velike obaveze i takmičenja i nagrade koje su se očekivale od mene. Prepodne sam išao u gimnaziju, popodne na časove instrumenta. Ponedeljak, četvrtak na tamburicu, utorak i petak na kontrabas. Sreda i subota su dani rezervisani za kamernu muziku i za čitanje s lista. Dakle, nedelja je bila obično dan kada ja treba da se odmorim, ali moram da se spremim za ponedeljak da nešto i da naučim za tu školu koju sam imao iz škole. Isidor Bajić, najveći prijatelji su mi bili spremačice i domari. Jer su me uvek poslednjeg
kad čujem usisivač da zuji na hodniku, znam da je kraj, da više vežbanja nema, da moram da idem u dom, da spavam i da ustajem ujutru u 6 sati da bi išao u školu. Tako je bilo kad sam bio 15-godišnjak, 16 godina, 17 i tako dalje. Posle toga dolazi jedan period, obično svoj život mogu da podelim na opus, na taj novosadski život. Otišao sam kasnije na Cetinje. U miru Cetinskog manastira, svi znaju otprilike da je manastir tu, pa ide onaj park, pa muzička akademija. To je neki najlepši deo grada na Cetinju, ispod Lovćena, gde se stvarno najbolje radilo i najkvalitetnije stvaralo. Cetinje je studentski grad, gde se i dan danas nalaze tri akademije. Muzička akademija, slikarska, glumačka akademija i bogoslovija je bila isto tu uz nas. Sve u svemu puno mladih ljudi, pregrš neostvarenih želja, snova sa kojima smo svi otišli. Tamo na Cetinju sam, pa mogu kažem, vežbao i po 8 sati. I 10 sati sam nekada provodio sa instrumentom. Ja sam znao da posle Cetinja moram da odem negde u neku Nemačku, u neku Švajcarsku, u Ameriku, gde ću da dođem, gde ću da nađem ljude slične sebi. Ja sam uvek tražio neko ko je malo sličan meni da bismo mogli zajedno da muziciramo, da stvaramo. Vi znate, sve što idete više u obrazovanju, sve je manje ljudi, filteri su veliki. Kad smo došli u školu iz Sidor Bajić, ja sam upisao kao poslednji na listi. 26. ispod mene crvena crta, imao sam najmanje poena, sam pokazao na prijemnom ispitu. U osnovnoj školi isto mogu da kažem da nisam bio neki vukovac nikako, nisam bio najbolji đak, ali sam se što sam dalje išao, sve sam se više dokazivao. I rekao ljudima, onako, mahao sam protićem svog talenta, da ja to znam, da to meni ide mnogo lakše nego njima. Posle srednje škole, ja znam da smo akademiju pisali možda nas od 26, 12 nas. A danas mogu na prste da prebrojim ljude koji se bave muzikom i koji žive od muzike u zemlji Srbiji, kako to izgleda danas. Na Cetinju sam se onako dobro navežbao, dobro nabildovao, dobro uželeo uopšte semafora, podzemne železnice, aerodroma. Tamo nema ništa. Tamo je sve podređeno, barem u mom slučaju, bilo radu i vežbanju. Kada sam posle toga otišao u Minhen, to je prethodio tome jedan seminar, kod mog budućeg profesora, sadašnjeg menadžera, koji me čuo i rekao je: dečko, uči nemački i dođi na formalni prijemni ispit. Dao mi je papir sa kojim ću se prijaviti na Hochschule u Minhenu. To je bilo u martu mesecu. Ja sam 12. juna 2001. godine bio primljen u klasu najprestižnijeg, najvećeg maga kontrabasa koji se ikada rodio, sa kojim sam danas veliki prijatelj, koji je iza sebe ostavio gomilu literature, posvetio svoj život tom instrumentu, našli smo se. U prvi mak smo se razumeli, sve je bilo jasno, a iako nisam govorio nemački. Mi smo na fakultetu na Cetinju učili italijanski, koji mi u životu nije baš mnogo pomogao, kao i ruski u osnovnoj školi i u gimnaziji. Nemački sam naučio za mesec dana. Do nove godine sam sve razumeo, već za junski ispitni rok sam bio spreman da polažem predmete kao što su muzike, šihte ili formlere ili harmoniji i tako dalje. Svi su se čudili kako ti to tako učiš brzo. Ja sam to sve već znao, samo je to trebalo pretočiti sada na nemačko, u reči. Prva godina na studijama za mene bio šok. Klasa od 12 vrhunskih kontrabasista sa svih krajeva
sveta, iz Evrope, iz Azije, iz Amerike. I to bio izazov. Se skupila u Minhenu. Da, to je bio za mene veliki izazov. Imam ovde fotografiju jednu. Mm-hmm. Snimit ćete kasnije. Ovo je prva godina studija u Minhenu 2001. Kada smo se sastali, kako smo mi komunicirali, ja ne znam. To je bilo devojka iz Tajvana, iz Kanade, iz Gruzije, Rusije, Slovačke. Nekako smo se muzika je bila to. Mi smo na Hochschule u Minhenu imali svoju kuhinju, svoje kupatilo, tuš kabinu. Nije uopšte bilo potrebe da se izlazi iz škole. Provodio se ceo dan tamo. Svi su rekli, Ljubinko je u Nemačkoj, u Minhenu. Ne, ja sam bio u podrumu Hochschule für Musik und Theater München. I tamo sam radio, spremao se da bi kasnije tek malo počeo da sviram sa nekim ljudima koje sam ono samo na slikama mogao da vidim. Vidiš, da. Sad, to je odlično šlagvor za moje drugo pitanje, to je, takođe mi izuzetno zanima. Da. Kad si jedan mlad, talentovan čovek, kakav si ti, sa takvim potencijalima, nađe u tom belom svetu o kome mi tako govorimo i svi nešto maštamo o toj Evropi, da. Šta je to što ga podstakne da se usavršava? Jer ti si se očigledno je po tvojim rezultatima, kasnijim da. Nastupima i nagradama i te kako i dalje usavršavao. Šta je bio taj podsticaj za dalji rad? Mislim da to, taj prašak, ta magija se možda zove talenat. Mi smo sve vreme govorili o radu, o odricanjima, o skudaciji, o nemaštini, a talenat je taj koji me tera da radim i kad sam najumorniji, ja uzmem instrument pa se malo opustim i odmorim. Jer je najbolji ton na gudačkom instrumentu uopšte se dobije kad je čovjek opušten. To je ono što ja danas govorim svojim studentima. Ne svirajte mišićima, svirajte kostima. Najbolje kad se ruka opusti na žicu i kad se onako svira, kad se polako mazi po tim žicama, to je onda najbolji zvuk. Ja sam vrlo često svirao umoran i možda zbog toga sam uspeo da postignem tu virtuoznost ili kako bi to danas i nazvao, iza svega stoji veliki, veliki rad. Ja bih se samo nadovezao na te minhenske godine. Živeo sam kod automehaničara. Pre podne od 8 do 1 sam radio u autoservisu. Menjao sam zimske gume za letnje i obrnuto. To je bilo taj period od oktobra do decembra. 2 meseca, bukvalno. U 1 sat sam išao u školu. Bio na časovima, bilo praktične nastave ili teoretske nastave, a uveče imao obavezno ili neku probu ili preslušavanje ili javni čas ili probu sa klavirom. Stalno je bilo nekog posla. Nedeljom sam provodio pre podne, to su mi neki najlepši dani. Svirao sam na liturgiji, izvinite, na misama u katoličkoj crkvi. Oni vole da orgulje. Minhen je pun crkava sa orguljama, pošto im mogućnosti dozvoljavaju, a profesor orgulja na Hochschule radio i u crkvi kao kantor. Zvao je nas, studente, po sobstvenoj želji da mu pomognemo u tome. Znači, orgulje, jedan gudački kvintet, violina, viola, čelo i bas. I svirali smo Bachove koncerte, svirali smo Händla, svirali smo sve te barokne kompozitore koji tako najbolje zvuče. Za to još dobijali i pare. Ja to prosto nisam mogao da verujem i to mi je bilo nekako najslađe kada se oko pola 12 sve to završi, onako sa kontrabasom na leđima, prošetam po švabingu i počastim sebe sa kapućinom nekim onako na trgu tamo. To su mi neki onako najlepši dani provedeni tamo u Minhenu. Prve godine u Minhenu je usledilo već i naše prvi odlazak u Ameriku. Te godine smo bili u tri grada, bili smo u
Njujorku, u Vašingtonu, bili smo u Virginiji, državi, na velikom skupu kontrabasista. I onda sam tek vidio u stvari gde sam ja otišao u Minhen. Kako su nas gledali tamo, kako su nas cenili. Jer mi smo ipak ljudi iz Evrope, a klasična muzika je muzika starog sveta, da tako kažem. Mi smo tamo otišli, Amerikancima isto, da li sam ja neki Nemac ili Srbin ili Austrijanac, Austro-Ugar, to je njima sve tako isto. Imali smo takav koncert, takve smo ovacije doživali, da su nas već sledeće godine pozvali, ne više kao klasu kontrabasa, već kao ansambl kontrabasa Basiona Amorosa, sa kojim sam postigao svetsku karijeru, mogu tako slobodno da kažem, kao ansambl kontrabasa, nešto ne svakidašnje, nešto čudno, na prvi pogled zvuči i sumnjivo da četiri kontrabasa uopšte mogu da sviraju zajedno. Zatim smo svirali za ministarstvo Nemačke, svirali smo tada pred predsjednikom Štojberom Bavarske, sa Zubinom Mehtom smo se prvi put upoznali, već smo sljedeće godine išli na putovanje u Kinu, pa u Koreju, pa Japan, pa drugi put u Ameriku i onda sam više prestao i da brojim gdje smo sve bili, koliko smo sve svirali i šta smo radili. Zapamtio sam isto jedan dobar televizijski show u jednom studiju pred 5000 ljudi. Sam prvi put video u jednom televizijskom studiju. Nastupali smo tada kao trio, jer nam je četvrti čovjek bio tada najveći violinist na svijetu, Maksim Vengerov. To je bilo 4. decembra 2003. godine. Vengerov se onako pojavio direktno iz aviona. Čak nismo ni probali malo u garderobi. Onako, sve se to dogovaralo sa menadžerima preko interneta tada. Pojavili smo se, izašli smo na scenu. Nisam ni htio da gledam šta ima tamo. Uopšte mi je zanimalo. Skoncentrisali smo to. Taj snimak danas na YouTube, ja ne znam koliko ima pregled miliona. I tu je možda neka prekladnica bila taj Montijev Čardaš i Maksim Vengerov i Roman Patkolo i sve to društvo koje je otvorilo vrata u svet velikih muzičara, velikih ljudi, tako da kažem. Posle toga sam polako privodio i studije kraju, usledio je angažman u Ciriškoj operi. Samo reći Cirih, pa opera, sve rečeno, to je najlepši grad u Švajcarskoj. Opera je najlepša zgrada u centru grada. Ja oblačim najlepše odelo koje se može obući, to je frak. Idem da sviram najlepšu muziku koja postoji, sa najboljom scenografijom, sa najboljim pevačima. To je onako nešto što neko samo može da sanja o tome. Živio sam u centru grada, radio u operi kao praktikant, kao najmlađi član u operi, kao student. Još imao šta da vidim, šta da naučim. To je onako taj neki ciriški opus moj. I posle toga su došle ta putovanja. Posle toga u stvari bilo najviše putovanja kada sam se zaposlio u kamernom orkestru u Heilbronnu. U isto vrijeme bio kontrabasista Beogradske filharmonije. I putovao sa Basionom, smo te godine svirali 84 koncerta.
To znači svaki treći dan je bio negde koncert, to ću pamtiti ono dok sam živ. A kaži mi, Ljubinko, izvini se što ću se prekinuti, ali moram da te pitam, s obzirom na činjenicu da si mnogo putovao, upoznao vrhunske umetnike, ti kad kažeš jedan Zubin Mehta, to je pojam i danas umetnika, dirigenta, fenomenalne. Koliko znače mladom čoveku, kao što si ti, da na početku svoje karijere već upozna takve ljude i kakvi su oni kao muzičari i kao ljudi? Koliko su bili predusretljivi da prenesu neka svoja znanja? Vidite, da vam kažem, u tom svetu nema loših muzičara. To su sve vrhunski muzičari, obrazovani, školovani. Ali nekako što je veći genije, to je normalniji i prizemniji. Jednostavniji. Čovek je jednostavniji. To mene očarava kod tih velikih ljudi koliko su oni normalni i koliko mi pričamo o nekim beznačajnim stvarima, recimo Placido Domingo, najveći tenor svih vremena, direktor opere u Njujorku, je u to vreme bio. Mi smo razgovarali o tome, o pesmi Besame Mucho, ajde uzmi bas pa ti to meni osviraj malo, da on meni na španskom kaže šta to znači i kako se to uopšte svira, jedan običan prizeman čovek, skroz. Sad ti sam upoznao pravog, direktnog unuka Richarda Wagnera. Wolfgang Wagner se zove, nažalost, pokojnije, pre tri godine je umro. Njegov je deda bio pravi Richard Wagner, koji je oženio Listovu ćerku i venčali su se zajedno u Lucernu u crkvi Mateuskih kirhe se zove. Na taj dan, pre 100 godina kada su se oni venčali, je Wolfgang Wagner izrazio želju da mi nastupimo u toj crkvi, da on obeleži uopšte taj dan, mogućnost mu to dozvoljavaju, i izabrao je nas kao kvartet kontrabasa da nastupimo tamo. Onda sam rekao sebi, pa to je nevjerojatno, ja sve one kompozitore koje sam učio iz Andrejica, iz povijesti, glazbe, iz istorije, muzike, sve to, ja sam počeo sada da živim to. Ja živim sa tim ljudima, ja komuniciram sa njima, ja u Leipzigu, u crkvi za Bachovim orguljama, sam uspeo i da prosijem i par tonova, jer mi je tadašnja devojka radila tamo u crkvi, sa unukom Richarda Wagnera, dogovaram za koncert, taj sa Wengerovim na sceni, sviram, ja sam počeo stvarno da živim istoriju muzike. I to je taj fantastičan osjećaj koji me vodio, to je ono, taj talenat, da osjetim da će to doći jednog dana i da vredi sav rad i svo odricanje, sve neprospavanje noći i kada sam bio i gladan i žedan i umoran i prokiso i ozebo, što bi rekli, sve je to na kraju vredelo. Stvarno je vredelo i danas mi se to ispunjavaju neke želje. Peto, pre tri meseca smo dobili nagradu, zove se Echo Classic Prize, koju dodeljuje nemačka televizija ZDF iz oblasti klasične muzike. Mi kao kvartet smo dobili tu nagradu u kategoriji klasika bez granica. Tako se zove, pred punom salom Minhenske filharmonije. Minhenska filharmonija na sceni, direktan prenos na ZDF-u, a na Sofia Mutter svira, mi sedimo tu, izlazimo na scenu, poklanjamo se, primamo tu nagradu i upisujemo se u tu knjigu velikih ljudi za tu godinu. Oni to dodeljuju svake godine. To vam je nešto kao naš Oskar što je nekada bio. Ja sam pamtim kad sam dete, narodnjaci su to nešto dobijali, neke Oskare. E, tako ovi dobijaju za klasičnu muziku. Jer to je njihova nacionalna muzika, oni od toga žive i oni to cene mnogo više nego mi. Naravno. Da. Posle toga, eto, dobio sam još jednu nagradu prošle nedelje, prvi put za svoj pedagoški rad. Od oktobra meseca sam dobio zvanje vanrednog profesora na Univerzitetu umetnosti u Nišu. Imam u klasi 5 vrednih studenata i bili su na takmičenju
dobili su nagrade, a ja kao pedagog, eto prva pedagoška nagrada koju ja nisam svirao, nego sam eto svojim zaslužio svojim znanjem i prenošenjem znanja. Vreme i ljudi. Da se vratimo na Bassiano Amoroso. Da. Koliko je rad tu bio zanimljiv s obzirom u činjenicu da su sve ljudi kontrabasisti? Kakva je to muzika koju ste? Jer, koliko sam videla, moram ti reći, na internetu sam se informisala o tebi, morala sam malo. Sve se to vidi. I baš sam bila iznenađena 600 koncerata. Da, to je fantastična cifra. A s druge strane, muzika koju svirate, kreće se u rasponu od klasične, o kojoj smo sada govorili, do džesa. Upravo pa tako. I do tamburice. Upravo to. Da. Bassiano Amoroso je neka čudna hemija koja nam se svima desila, ali kasnije, ček kad smo malo svi odrasli, smo vidjeli da tu ništa nije bilo slučajno, da je to naš profesor namjerno tako uradio. Da se vratimo na priču, kada me zvao, rekao je dođi samo na formalni prijemni ispit. On je u to vreme stvarao taj ansambl. On je znao da on do penzije ima još 5 godina. Kao takav entuzijasta znao je da neće tek tako okačiti gudalo o klin i otići da krstari po moru, nego će se baviti svojim instrumentom. On nas je skupio sa svih strana sveta, sastavili smo se u Minhenu i na tom smo mu svi danas zahvalni. Jel, pre svega zato što nas je spojio. Ostalo smo već radili mi. Koliko smo ga slušali, koliko nismo, koliko je tu bilo i sporazuma i nesporazuma, hvala mu što nas je sastavio, što smo se upoznali, da se i danas međusobno ispomažemo i da sviramo zajedno. Bassiano je iza sebe, to je 600 koncerta je bilo 2009. godine. Do danas ne brojimo više, sviramo manje, naravno, nego kao studenti, ali sigurno preko 1000 koncerta iza nas. To je onako postala jedna lepa rutina i svima nam prija kad se sa raznih krajeva sveta ponovo skupimo i osviramo neku kompoziciju koju smo i na studijama radili i svirali. Trenutno smo, eto, ja ću samo napomenuti, svi smo solo basisti u svim orkestrima. Artjom je prvi solo kontrabasista Sankt-Peterburške filharmonije. Roman je prvi basista Ciriške opere. Ljubinko Lazić je prvi basista Beogradske filharmonije. Jan je prvi basista u Karlsbadu, Karlovi Vari u Češkoj. Jedina nam je Georg je ostao u Minhenu. Moram da kažem da je bio najgori od svih nas, jer je bivši violinista. Brzo se preorijentisao na džez i postao najbolji džez kontrabasista u Minhenu. Opet je odabrao neki svoj put i on nas danas sve iskuplja i telefonira i sortira te note i slaže i rezerviše i kombi. Malo ipak da olakšamo profesoru njegov posao, koji je u stvari njegov autoritet. Jer ljudi pre svega njemu veruju kad zove i kaže imam 5 kontrabasista i oni će da sviraju celovečerni koncert. Prvo pitanje, a gde je violina, a gde je viola, a gde je čelo, a gde je flauta, oboa, kako vi funkcionišete kao 5 kontrabasista? E onda na njegovu reč mi samo odemo prvi put da sviramo, posle nas oni već sami i za dogodine zovu i nema problema nikak. Ali kao organizator, ja njih razumem. Vi kad stavite na plakat sextet kontrabas ili kvartet kontrabas, ko će doći na koncert, kome to treba onaj bum, bum, bum iz zadnjeg reda, sad će oni meni da sviraju ceo koncert. Ali kada čuju neke numere iz džez muzike, iz klasične muzike, tu zato smo se u startu i dogovorili, ajde da sviramo od popularne klasike do pop, rock muzike, da se malo približimo ljudima uopšte. A kompozitori su
u međuvremenu počeli da pišu za nas i stvaramo svoje kompozicije i stvaramo kult uopšte Basione. Evo vidite, danas čak imate Basiona Polaka iz Poljske, Basiona Amerikana iz Amerike. Neki Italijani su uzeli isto ime naše. Hofmeister ima čitavu izdavački red naših nota koji se zovu Basiona Morozna. Naš repertoar se već izdaje kod najvećeg izdavača u zapadnoj Evropi, možemo tako da kažemo. Sve to obavezuje, sve nas to onako malo, momci, vodite računa, morate da vežbate još uvek, iako niste studenti. Da li pred svaki koncert imate onu običajnu tremu i da li se uvek pripremate? Mi se pripremimo pred, mi nikada ne idemo sviramo jedan koncert, mi sviramo seriju koncerta, prosto iz praktičnih razloga je u tom danu doputujemo sa svih krajeva sveta u grad Minhen. Tamo imamo stan, imamo svoje vežbonice, prostorije za rad, tamo se skupimo, sortiramo note, provežbamo intonaciju. Različita je stvar kada vi u orkestru svirate i kada svirate solo literaturu. To onako svi primetimo kad se skupimo, svi smo grubi, svi onako malo cepamo, jače je, glasnije. Onda kažemo, ej, orkestar je opasna stvar, ajde da se smirimo malo, ajde da sviramo sada sprane, prave, virtuozne i melodijske instrumente, spustimo se, sredimo intonaciju, dinamiku, dogovorimo, možda neka nova kompozicija u repertoar dođe. Uglavnom, mi sviramo jedno isto. Iskreno da vam kažem, to je jedan isti repertoar, dva puta po 45 minuta, ali se to godinama menja. Na mesto te kompozicije ćemo svirati drugu, tako u roku od godinu danas se ceo repertoar promeni. Ali to u principu isto to. Ista koncepcija je koncerta. Za vas koji to znate, to je rutina. Da, nama to zvuči tako. Mi počnemo sa nekim laganim kompozicijama, sa dugim tonovima, neki koji su potrebni da ljudi se prvo priviknu na taj zvuk. Onda im osviramo nešto poznato i virtuozno što se svira na klaviru i na violini. Sledi posle toga neka autorska kompozicija naša. I za kraj tog prvog dela sviramo nešto iz filmske muzike itd. Drugi deo je posveđen isključivo autorskim kompozicijama. Ima tu i koreografije neke, obično imamo ili neku gosta na sceni isto. Na kraju i neka pesma može da dođe u obzir, ni to nam nije strano. I nikada se koncert nije završio bez najmanje dve kompozicije na cugabe, kako kažu Nemci, na bis. Da. Što dovoljno govori o tome koliko je publika zadovoljna. Eto, uvijek je bilo tako. A dobro, kaži mi, Ljubinko, posle svih tih putovanja, posle svih tih koncerta, proba, razmišljanja o repertoaru, usklađivanja. Je li ti nekad palo na pamet da kažeš jao, do đavola više, svega mi je dosta? Pa dođe mi to onako pre kraj, to nekad smo svi umorni i onako i znate kad provodite sa nekim u kombiju 8 sati na dan, izađete iz kombija, brzo se namešaju note i pultevi, sad izađete na scenu nasmejani. Posle svega toga dođe do nekog opuštenja i kaže, a nisam ja više ni tako mlad, imam ja 35 godina, nema više 22, možda bi to moglo da se malo privede kraju, malo da se smanji, ali već kada koncerta nema, onda onako počinje, ej, kad se vidimo, šta se dešava, ja već u četvrtak putujem za Minhen, u petak, subota i u nedelje su koncerti. Jedva čekam da se svi skupimo, da malo vidim koliko sam ja to u formi, koliko sam pao, koliko sam napredovao, da vidim prosto gde su svi ti ljudi, ko je šta uradio, možda se neko i oženio, možda neko ima i nešto novo. Da. Je to veoma interesantno da se vidi, da se čuje. I tako, volim da obnovimo i jezike, svi malo zanimljivo, svi nas pitaju, pa kako se vi sporazumevate? To je prvo pitanje koje nas pitaju. Sporazumevamo se tako, oficijalni jezik je nemački.
Dakle, kad smo u Nemačkoj, pričamo Deutsch, Hochdeutsch, koliko ko može, koliko ko zna. Ispala je da u poslednje vreme ja vodim programe na Nemačkom, pošto je profesor već star, ne može baš da prisustuje svim koncertima, onda on kaže ima Ljubinko, pa će vam on ispričati sve. To je isto tako jedan isti tekst koji se ponavlja i uvek ja komplimente dobijem da super pričam. Ja sam to sve u stvari naučio na pamet jer ja to slušam godinama. Volim da dam neki intervju na Nemačkom, onda se otkrijem da baš nije to tako kao što oni slušaju na sceni, ali to mi daje još jednu onako određenu dozu adrenalina, da se još više uozbiljim, da pazim šta pričam, da ne bi nešto izletelo, da posle te priče ja moram i da sviram i da okrenem stranu i da pazim gde su repeticije i ponavljanja i kad ja da stanem, kad on svira, šta je na repertoaru. Lepo je kad radite sa ljudima sa kojima je dovoljno jedan pogled da se razumemo. Inače, u kombiju se priča ruski, na Viberu se kuca engleski. Dobro, pa vi ste poliglote. Svi smo poliglote, tako da. Ne znam da li se sećaš, ali kada si prvi put, jedan od prvih koncerta imao sa tamburašima ovde u Pazovi, ja sam ti rekla u razgovoru da sam primetila nešto što me oduševilo kao gledaoca. Komunicirao si sa članovima orkestra očima, pogledima. To je ono što... Ja verujem da svako ko vodi orkestar želi da njegovi članovi pomno prate onog ko vodi. Od tada ti si napredovao i tamburaši su napredovali, ali ti si otvorio i muzičku školu. Jesmo. Tamburaši su, eto, kad je bio prvi koncert, je bio, mislim, 2009. godine. Tako nešto, da. I 2010. sam pravio i prvi koncert. Ja sam sretan zbog toga. Ja sam uspeo tim mladim ljudima da prenesem malo te atmosfere iz tog kvarteta kontrabasa, malo te energije u sviranju. To publika jako dobro vidi i zna da ceni. Kad muzičar onako za stolicom sede, za pultom, nalegne se i otvira svoju teonicu i misli, eto, to je sve to. Pa nije to to. Moramo malo da vidimo kod koga je u tom trenutku lopta. Kao što im, ja kažem, gledaj ko sada ima da svira, skloni se, izađi, uđi, pokaži, osmehni se, i to oživljavam tu muziku uopšte. Ja, ima i dobrih orkestara, ima i loših orkestara, ja sam takav, ja ću oprostiti neki falš, da je fis ili g, to nije bitno uopšte. To nije važno, važno da postoji ta energija koja između nas kruži, to se vrlo lako prenosi i na publiku. Mislim da su tamburaši onako u odnosu na uspavanu pazovačku produkciju koja stoji iza nas su daleko od otišli. U Pazovi, Pazovani ni ne zna šta ima tu, niti može da nas isprati. U to sam se uverio posle koncerta u Istri, smo bili pre 20-ak dana, Pazovčani pojma imaju šta imaju u svom mestu, u svojoj sredini, to su uspavani ljudi oko nas, ali mi ne možemo da čekamo da se oni probude. Mi moramo da vežemo, moramo da radimo. Mi ćemo nastupiti 26. juna na Tamburica Festu pred 20.000 ljudi. Divno. Kao orkestar iz Srbije, jedini za to veče, nacionalni orkestar. Spremit ćemo se sa programom koji se do sada nikada na Petrovaradinskoj tvrđavi nije čuo, koji tamburaši nisu svirali, sa autorskim kompozicijama. Svirat ćemo 15 minuta sa ulaskom i izlaskom na scenu. Toliko su nam rekli, više ne smemo, jer je to veče i takmičenje tamburaških orkestara. Svi imaju po 15 minuta, postoje tu i neka pravila, šta se svira, šta se ne svira i tako dalje, ali ja sam siguran da će nas onda još više znati i čuti i da svi imati šta da im pokažemo. To je sigurno. Što se škole tiče, na to sam posebno ponosan. Na školu sam posebno ponosan. Ja sam dete iz ove sredine i znam što znači kad rasteš kao mali, kao vredan dečko i talentovan, a nema škole. Obrazovanje je najvažniji faktor u razvoju mladog čoveka. Imamo talenata, ne zna im se broj.
samo na Pazovu, na opštinu Stara Pazova, a gde su nam? Eno ih u folkloru sviraju, kriju ih možda i neke kafane, kriju se možda i po inostranstvu, po Zemunu, odlaze. Uglavnom odlaze i ne ostvaruju se kao umetnici. E, tome smo onako stali na put pa rekli ajde napravimo školu, da im damo obrazovanje, da im damo papire i diplome, pa onda nek ide nek svirta u kafanu. Nemam ništa protiv, ali imaj papir, opismeni se, nauči šta je forte, šta je piano, šta je staccato, šta je legato, nauči da čitaš note, nauči harmonije, oblika, nije to ništa strašno, nije to ništa teško, treba samo malo sesti i vežbati i već si u Carnegie Hallu. Ja im to svima pripričam. Ponosan sam na decu iz moje škole, koje su prošle nedelje u Italiji na međunarodnom pijanističkom takmičenju dobili prvu nagradu. Dete iz Vojke, Kristina Blažice zove, je dobila prvu nagradu, 97 bodova u svojoj kategoriji. Otišla je tamo o svom trošku. Opet je sredina tu zatajila. Apelujem da pazite na mladu decu, pomozite im, to je jako bitno. Otišlo je dete, dobilo je prvu nagradu. I to je veliki uspeh i za mene, i za nju, i za roditelje njene. Nažalost je sve na pojedincima. Da, nema sistematičnosti u društvu. Sistem ne funkcioniše, kraj priče. To je vrlo... Jednostavno, škola za sada ima nekih 40 đaka u 5 klasa. Instrumentari na kome može da pozavidi bilo koja beogradska škola, u Novom Sadu ima samo dve. Vojkački đaci iz muzičke škole Ljubinka Lazića se pojavljuju na takmičenjima, imaju instrumente gitara, klavir, tamburica, kontrabas i violina. Javni časovi se održavaju jednom mesečno, u kontinuitetu već punih 5 godina. Tamburaši sviraju u tamburaškom orkestru, klaviristi se mešaju sa violinama, gitaristi imaju svoje kvartete gitara, sviraju i električne gitare, pomalo i žive. Deca su ispunjena i jako mi je drago da možemo da im pružimo više nego što im treba. Čak. I svako ima instrument, svi imaju i žice, i metronome, i pulteve, i fotokopiranje na licu mesta, i literaturu koju samo mogu da požele, sve to što ja nisam imao. Ja sam svoj instrument sa tatom i sa Nebojšom Trajinim sam napravio. Mi smo ga sami ošmiglali, izbajcovali, sedjeli, ja sam sa tim instrumentom položio prijemni u Novom Sadu. Kako je to bilo? Zato si ti sada. Ne znam. Ja danas imam u školi 12 kontrabasa i kažem detetu biraj, hoćeš ovaj, hoćeš ovaj, hoćeš ovaj. I to je nešto onako više nego što im treba. Tvoj put je bio trnoviti, ali zato si ti neko ko je postigao izuzetan uspeh. Njima je danas lakše, da. Zato si ti Ljubinko Lazić i zato danas kada se održavaju u biblioteci neki događaj i u pozorištu. Odazovemo se mi uvijek. Vi se uvek odazovete i to hoću da kažem da su ti dečica izuzetno slatka, da ih uvek publika toplo primi i da se pokazuje zaista da su talentovana. A kada smo spomenuli već Carnegie Hall, ne možemo ostati dužni gledalcima i za tu priču. Kako je nastupati na jednom takvom mestu? Mislim da je to san svakog umetnika. Jeste, meni je sad u principu lako. Ja sam već 2 puta bio u Carnegie Hallu. Prvi put je bilo gusto. Prvi put je bilo kad smo uopšte dobili poziv. Koncerti za Carnegie Hall se zakazuju po 2 ili 3 godine unapred. Da biste nastupili u Carnegie Hallu, morate da prođete kroz određena pitanja raznih ljudi, menadžera, da li vi zaslužujete to, da li ste vi dovoljno dobri za to, da ne rušite prosto ugled te kuće. E onda na kraju svega toga moraš neko i da plati to. Mora da odrade posao menadžeri, da dođu da plate za dan tu i salu, i štimovanje klavira, i čišćenje posle toga, i na kraju svega da budu na pozitivnoj nuli, barem ili da zarade nešto. Za nas je to uradio te godine Bechstein House,
to je velika fabrika klavira. Svi znaju, New York je grad klavira. Steinway je iz New Yorka tek u Hamburgu došao. New York je pravi grad klavira, Bechstein je također tamo. Oni su se odazvali kao glavni pokrovitelji tog koncerta. Koncert je organizovala tamošnja agentura. Mi smo po prvi put nastupili i uopšte prvi put je jedan kvartet kontrabasa nastupio tamo u Carnegie Hallu. Otišli smo 10 dana na rabije. Sigurno, ajmo mi tamo da se prilagodimo, da nas prođe ono spavanje od aviona, da damo prvenstvo svoj maksimum. Imali smo obavezu da izvedemo po prvi put jednu kompoziciju koja je pisana baš za nas, za taj dan poručbina Carnegie Halla. Morali smo i to da navežbamo i da spremimo, ipak se to izvodi po prvi put, očekivanja su velika. Carnegie Hall, Isaac Stern, da ne bude nesporazuma. Carnegie Hall ima 5 sala gdje se održavaju koncerti svaki dan u 11 prepodne, u 6 i u 8. To je jedan hram muzike na Broadwayu. Tamo ko je bio zna gdje, ko nije bio na 56. ulici, mislim, otprilike da se sa Broadwayem Carnegie Hall ukršta, neka ide, neka vidi kako to izgleda i kako to funkcioniše. Mi smo imali udarni termin subota u 20 časova u najvećoj sali Isaac Stern auditorium, 2800 ljudi, perfektne akustike, savršenog klavira koji je bio tamo i instrumenta koje smo dobili, što znate kad putujete sa 4 kontrabasa, nije baš jednostavno. Mi smo zbog toga i otišli 10 dana ranije da bi se privikli na instrumente koji smo iznajmili tamo. E sad, možda vas davim tom pričom. Ja sam svirao na instrumentu Amati iz 1611. godine. To je instrument koji sam ja video u enciklopediji jednom dok sam spremao ispit neki. Slavni kontrabasista i dirigent Sergej Kusevitski se zvao. Rođen 1875. godine u Nižnjem Novgorodu u Rusiji. Odrastao u Rusiji i otprilike 903. godine, 905. njegova žena mecena, koja mu je bila tih dana, mu je kupila za rođendan čitav simfonijski orkestar, sve zajedno sa ljudima i tim instrumentom. U ono vreme, početkom veka, u Rusiji, to je nepomljivo. Na tom instrumentu, koji je danas naravno u New Yorku, gdje bi bio drugo, neće ostati u Rusiji, nego su ga to lepo preneli, u New York je u 20. veku svirao najveći kontrabasista svih vremena, Gary Carr, koji je instrument posle svoje karijere, živ je i danas, dao Stiftungu, dao je banci. Jednoj je instrument i dan danas u vlasništvu udovice Kusevitskog. On ga je vratio njoj, ona ga je dala banci, a banka ga daje samo za posebne koncerte i za posebne prilike da se svira u posebnim salama kao što je Carnegie Hall. Instrument je po svojoj konstrukciji sličan mom instrumentu, zato sam ja imao privilegiju da ga sviram. I to je onako san jednog dečaka uopšte, da sviram na Amati u 1611. sa poznatom intarzijom na kordaru Suncokreta, to je sve originalni rad, i da sviram u Carnegie Hallu. To je onako jedan pravi doživljaj, imam i tu fotografiju pa ću vam proslediti. I kako je snimanje, Vinko Lazić doživeo taj koncert? Koncert, koliko je bilo treme? Koncert kao koncert u početku je bilo nam je onako. Svima kad smo se spuštali onim liftom se na scenu spuštate, imate pratnju nekih gospođica koje su sve oko nas, onako vam fali nešto, vam te treba nešto. Po prvi put se spuštamo i ja sada, to isto ću da vam ispričam, za bismo se dogovorili da svira na tamburi. Mm-hmm. Da budemo onako po prvi put instrument,
tamburica u Carnegie Hallu da budemo originalni. Spuštamo se tim liftom i ovdje držim kontrabas, ovdje tamburicu. Sad ova gospodića, aha, to je Little Laute, kao neka mala lauta. Dok sam ja nje objasnio da to nije lauta, da je to tambura, već smo mi i stigli dole, ovdje tambura, ovdje amati, izbuđenje na vrhuncu. Izlazimo i bukvalno posle 5 sekundi, posle prvih tonova je meni bilo isto. Da sam ja u Carnegie Hallu ili u Nemačkoj, u Bambergu, ili u Wuppertalu, ili u Minhenu i svim tim gradovima gdje smo svirali toliko puta, to više nije bilo važno uopšte. Na kraju sam usvirao i taj bis na tamburi. I kako ispunio je prošao sebi želju? Pa zbunili su se oni. Mislim da im baš nije bilo ni jasno čemu se to radi, otkud sad tambura, on je kontrabasista, ali misija je ispunjena. Mislim da smo ih iznenadili. Po prvi put se tambura oglasila u Carnegie Hallu. Ja sam to stavio u svoju biografiju i eto, šta reći više. Vredelo je rada, truda, odricanja i svega. Vredelo. Ostao, sigurno jeste. U želju da ovako, pun optimizma, budeš i dalje. Hvala vam puno. Uspeh da te dalje prati, to ti zaista od srca želim. I zahvaljujem ti se što si našao vremena, jer vidim da ti je ovako kalendar dupke pun, intenzivan. I naravno, želim ti da svoj bračni život koji si nedavno zasnovao bude srećan i sve najbolje u životu. Hvala vam puno. Hvala ti. Vreme i ljudi.